Najluđa noć, čarobna noć, noć koja ima čudnu moć. Novogodišnja noć. Ona i ja. Prezident Ivanjica. Kupi me sa dve, tri laži. Amadeus Band i Sandra Čaprić. Već te vidim kako dolaziš, da te pustim, moliš. Doček nove godine. Amadeus Band. Sandra Čaprić. Prezident Ivanjica. Najluđa noć. Prezident. Mogu da ti kažu da za tebe baš provod koji će se pamtiti. 100% kad si s njim ti misliš na mene. Žurka se nastavlja i 1. januara. Ko preživi neka priča. Stoja i Magla Band. Kao žena vediš milione, ali si nula od čoveka. Repriza dočeka. Stoja. Magla Band. Prezident. Ivanjica. Bela ciganka, tebi bit ću ja. Možda ću te, ali nikada ne žalim. Žurka koja će se pamtiti. Moje srce ostaviti ne sme. Još sam žena ljubavi i pesme. Rezervacije 066 877 0024. U tri prigu. Prezident Ivanjica.